Prodajem karte za bazen. Prodajem karte za bazen. Ali morate da budete visoki par 1,50 m. Wow, bazen, hoću da se igram. Prodajem karte za bazen. Alo, hoću da se igram u bazenu, molim vas. Želiš u bazen? Ok, hajde da ti izmerimo. Spreman? Ne, nisi dovoljno visok. Ne možeš u bazen. O, ne. Ako nisi dovoljno visok, ne možeš u bazen. Prodajem karte za bazen. Prodajem karte za bazen. Imam ideju. Prodajem karte za bazen. Prodajem karte za... O! Oj! Ne, ne, ne! Ne! O! Ne, stani! Ne! Ne, stani! O! Ne želiš da uđem u bazen? O, ne, ne volim balone sa vodom! Idemo dalje! Sad mogu da uđem u bazen. Uspeo sam. Jej! Ovo je tako smešno. Wow! Sjajni su. Wow! Oba! Ok, narode, imam novi biznis. Vodeni tobogani. Idemo. Zaradit ću jako puno novca. Prodajem karte za vodeni tobogan. Prodajem karte za vodeni tobogan. Ko želi da se spusti niz njega? Pogledajte, vodeni tobogan. Šta je to tamo? To je vodeni tobogan. Idemo. Prodajem karte za vodeni tobogan. Želim da se spustim niz vodeni tobogan, molim vas. Naravno, hajde da ti izmerimo. Stani ovde, molim te. Okreni se. Hajde da vidimo. Ne, premali si. Ne možeš na vodeni tobogan. Ne mogu da se spustim. Ali imam plan. Hajde da uzmemo vodeni balon i bacimo ga na njega. Nadam se da nas neće videti. Nadam se da nas neće videti. Prodajem karte za vodeni tobogan. Prodajem karte za... Hej, hej, ne, ne! Ej, ne! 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 Htio sam da uzmem 2 balona, ali sam uzeo samo jedan. Ne! Idem! To si zaslužio. Sad idem da se spustim niz tobogan. Idemo! Tako je cool! Hoću da se spustim ovako! Voće na naduvavanje! Šta? Hajde da ga uzmemo! Prodajem voće na naduvavanje! Prodajem voće na naduvavanje! Ko želi voće na naduvavanje? Ja želim! Samo da vidim koliko si visok. Nisi dovoljno visok. Želim da budem dovoljno visok, ali nisam. Jason nije dovoljno visok. Jesi li siguran? Ne, ne, izvini. Stani da proverim. Da, dovoljno si visok. Želim ih sve. Ovaj? Odleteću u svemir sa ovim ananasom. To je bilo zabavno, sad idem u svemir, ćao! Vreme za školu! Učimo o životinjama. Ovo je slon. Slon! Ovo je lav. Lav! A ovo je
Jasone, spavaš! Idemo u zoološki vrt! Hej, zoološki vrt, i ja želim da idem. Ovo je zoološki vrt, idemo. Volim zoološki vrt! O, u zoološkom vrtu smo. Idemo! Pogledajte sve ove životinje, narode! Ovo je koza, narode. Ovo je slatka mala koza. Ha? A, karta, šta je ovo? Ha? Kakva je ovo karta? To je zoološki bingo. To znači da treba da nađeš sve ove životinje. Idemo da nađemo životinje. Vidi, eno ih nilski konj. Nilski konj, pogledaj! Naša prva životinja. Pogledaj najveću džinovsku kornjaču. Vidi, Kamila. Kamile, narode! Imamo li Kamile na listi? Nema Kamila. Vidi, eno ih lavovi! Imamo li lavove na listi? Da, imamo lavova tamo. Evo. Vidi. Jasone, tigar dolazi! Idemo vuda! Aaaa! Brzo! U redu, idemo! Wow! Wow! Eno je Kamila! Wow! Eno ih majmuni! Idemo! Vidi koliko majmuna imamo! Ima toliko babuna. Wow! Ali imamo li ih na listi? Ne, nisu na listi! Wow, žirafe! Njih imamo na listi. Cool! Wow, cool! Eno ih slonovi. Slonovi! Wow, cool! To je veliki slon. Eno i krokodili! Vidi! Ne diraj krokodile! Ah! Ne dirajte i ne hranite krokodile. Ne radite to, narode. Narode, ovo je avanturistički park. Idemo tamo. Hajde, hajde, tako je, hajde! Samo zaposleni mogu da uđu ovdje, ali mi ćemo se ušunjati. Nemojte nikome da kažete. Tiho, tiho. Vidi, leptir! Hajde, leptiru, dođi ovamo. Tatko. Hajde, idemo, idemo! Vidi, beli medved. Njega imamo na listi. Idemo da se spustimo niz toboga, narode. Buu! Haha, Jason! Hej, narode, to je to za danas u zoološkom vrtu! Sve smo ih našli. Našli smo sve životinje! Ćao, ćao! Ćao.